što je jako bitno, to je da nastavljate, da tako kažem, sve ono što ste već započeli više godina, imate dobru saradnju sa, konkretno sa Montanom, ali i sa drugim opštinama, tako da bilo zahvaljujući ovim projektima koje vi radite dobija sve bolje uslove za razvoj sporta pre svega. Danas ste predstavili još dva projekta. Jeste, ja samo da kažem, što tiče prekogranične saradnje, kao što sam malo pre rekao, glavni cilj lokalnih samouprava u Srbiji je da nađu što više para sa strane. Znači, ja juče kada sam otišao na Oblenskom stadionu i kada sam sada pobrazlagao ciljeve i zadatke projekta, meni je sve bilo jasno. Znači, napravio sam sportski objekat koji je stvarno reprezentativan na jednom idealnom mestu gde je ranije postao mesto stranje koji je bio Rono, to je bilo stecište alkoholičara, moga da kajem, i svega i svačega. Sada je to mesto gde je najpopularniji period gde je deca izlaze. Juče se čekao red za basket, red za otvorenoj teretani, red na onom terenu za rukomet, za mali futbol. I bilo je stvarno u jednom momentu preko 500 ljudi. Non stop, koliko ja čujem od ljudi koji tamo kod nas rade, je puno omlenski stadion i gimnazija i turisti. I otprilike baš cilj te prekogranične je konkretno da se uradi neki projekat na dobrobit naše djece, omladine, i to je borba protiv svega, da ne pričam sada. Konkretna borba. Konkretna borba, da, i konkretni rezultati. Vi ste danas predstavili dva projekta, pomenite ih i zamolit ću vas, malo pre ste rekli neke ekskluzivne stvari, šta se planira dalje? Pa jeste, ja samo da kažem, znači, ovo, mi smo prvi put vodeći partner, sportski centar sa opštinom Montana, i veliki je projekat. Nažalost, bugarska strana uzela još uvijek više para. Naravno, mi su evra. Mi nismo nezadovoljni, negde 220.000 evra, od toga 180.000 evra direktno Evropska unija daje. I tender za klizalište, pre svega, će ići već u ponedeljak u listu politike, će biti objavljen. Ja se nadam da će do početka početne škole klizalište na radost svih Pirotčanaca biti otvoren. To je prvi projekat, to je nabavka oprema, a drugi deo projekta tiče se izgradnje terena, to je još jedan teren u naselju Prčevac, znači još jedan teren sa veštačkom travom, gde vidite da ovaj teren što smo radili sa Ministarstvom sporta da je pun do 11 sati noći dok ne ugasimo svetla, mislim da će on imati efekat na tu promociju zdravih stila života i sporta i u tim delovima, ne samo u centru Pirota. I što se tiče našeg dela projekta, mislim da ćemo mi završiti uspešno negde do kraja sledeće godine. Pre nego kažete ovo ekskluzivo od maloča, samo da kažemo našim gledocima, slušalcima, da ovo nije Euroregion Nišav i ovo nisu projekti koje dogovaraju opštine jedne i druge strane. Ovo su konkretni projekti nekih institucija iz jedne i druge opštine, tako da se zna ta razlika. Pa jeste, najveći deo posla u prekograničnoj saradnji znači nosi lokalna kancelarija za ekonomski razvoj, znači Mare Đošić sa njenim timom. Oni su našli dobre partnere u sportskom centru i domu kulture, mi njih pratimo, učimo od njih i to je otprilike cela priča. I stvarno se teret svih tih projekata otprilike je baš na tim institucijama.